svaki dan se budim s nadom da će danas biti bolje. Krećem u školu i kad treba da izađem iz kuće, obuzme me strah. Se juče opet napio. Rasrnuo je na mamu. Pokušala sam ga zaustaviti. Strah je da me ne dočeka da bi izvičerašnje. Prvo sam snaga tirao te mare da sam pala sa bicikla. Ali zapravo su me drugovi pretukli i nazvao me kukavicom jer nisam htio sa njim zapala. Šta ako me danas opet budu tukli? Ili cijepali knjige ili sveske? Nemoj samo gledati, iđi i pomozi, jer ako samo gledaš, i ti su.